Učesnice reality programa Zadruga 9, Maja Marinković i Stanija Dobrojević dobile su pakete koje su im poslale porodice. Njima je stiglo mnoštvo hrane, torte, ali i neke druge stvari. Posebnu pažnju izazvao je poklon koji je stigao za Staniju. Naime, Filip Car joj je poslao tortu uz koju je poslao i torbu, koja je bila prepuna njihovim zajedničkim fotografijama iz perioda kada su zajedno boravili u Zadruzi 5. Dok je Maja glasno pozdravljala svoje najbliže i govorila im da ih voli, Stanija je uz osmeh uputila pozdrav Filipu, te mu se zahvalila na poklonu. Iako Filip Car trenutno nije deo aktualne sezone, njegovo ime i dalje je često tema među učesnicima, a ovakav potez dodatno je podgrejao situaciju u Beloj kući. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.